Pre 12 godina jedna romska porodica ušla je u ovu zgradu koja je iseljena zbog toga što je za bivše stanare bila nebezbedna za život. 12 godina kasnije na istom mestu živi oko 20 Roma. Pitali smo ih za uslove i kvalitet života. Možda uđeš pa da vidiš kakvi su. Pa što, neka snimi pa neka pokaže. Evo, možda pokaže ti ruševinu tamo. I ušli smo, videli i uverili se da je sve na ivici da se sruši. Ovo počinje samo da otpada, vidiš, ovo. Gledaj plafon ovde. Žena koja se prva uselila i sama kaže da živi u ruševini, ali kaže da drugog rešenja nema. U ovoj ruševini bez vode, bez struje, zidovi propadaju, plafoni isto, svuda kaplje. Nekada je živela na deponiji, ali je, kaže, odatle morala da se skloni jer je i deponija tuđe imanje. Mi smo živeli na deponiji staroj pre. I tako, ja sam prva ušla ovde, saznala sam za ovu zgradu i ušla sam. Ušla sam prvo ja, pa su ostali ovi koji su živeli isto dole sa mnom. Jer ja sam morala od dole da se sklonim. To je tuđe imanje, ja moram da se sklonim sa tuđeg imanja. Opština im je, kažu, dozvolila da ostanu u zgradi dok grad ne nađe bolje rešenje, ali od boljeg rešenja još uvek ništa. Ovde su bili prvi put opštinari kad smo mi ušli i oni su nama rekli ostanite tu da jeste dok se ne nađe nešto drugo i bolje. Međutim, opština ništa. Ja nemam gde, ja moram ovde da budem, pa makar se ova zgrada rušila na glavu. Meštani kažu da su ove porodice dobre komšije. Smeta malo krš, malo neprijatan miris, ali nisu lopovi i časni su ljudi. Smetaju što je nečistoća i što su nevaljali, idu sve po zgradama. Eto, samo to. Samo što je nečisto i što su nestašni, nestašni. A šta rade i zbog čega? Šta ne? Pa igraju se svoj krš ili šta? Ne nanose oni dole krš, nego dođu i zazivaju kučiće, napadaju, eto to je, ništa više. Ništa ne diraju, oni ne kradu, oni ništa ne rade, nego samo je prljavo, prljavo, to. Oni meni toliko ne smetaju, iskrišćeno. Ali ipak je ovo ruglo ovde. Trebalo bi da se reguliše, tu je i dečije obdanište i zbog toga. Inače, meni kao meni ne smetaju. Ova zgrada koja nema ni vodu, ni struju, nema ni prozora, nebezbedna je za život i odavno je od strane grada predviđena za rušenje. Međutim, pošto se nalazi u vlasništvu Krušika, to se još uvek nije desilo. U njoj žive trenutno tri romske porodice sa mnogo dece. Ima troje porodice. Koliko vas je ukupno? Pa ima ih dosta, val. Ne znam tačno koliko. Ima dosta. Ima ova žena koja ima koliko 9 dece. Moja majka ima 6. I sljedeća porodica? Ima 2 tu još. Muž i žena i 2 dece. Lepo se igramo, igramo se fudbala i to dalje. Jeste li dobri? Da. Jedemo. Ti šta kažeš? Jedemo. Šta jeste? Mi smo se igali za devojčicama. A jeste li dobri, kaži mi? Jesmo. Kako se ti zoveš i prezivaš? Aleksa. U blizini zgrade nalazi se vrtić Pčelica, preko puta je igralište i okolina zgrade. Za oko 16 romskih mališana ovo je, čini se, idealno mesto za odrastanje. Iako svima pomalo smetaju, uglavnom zbog nehigijene, još uvek se na njih niko nije ozbiljno žalio.